upravo imali sastanak sada, pre nego što smo došli u Pirotsku ulicu, sastanak vezan za plan kapitalnih investicija. Šta će to biti u budžetu za narednu godinu, šta će to biti od kapitalnih investicija koje ćemo raditi zajedno sa državom. Mi u narednoj godini očekujemo realizaciju projekta LID. To se radi preko Ministarstva za građevinu, saobraćaj i infrastrukturu. Tu se pre svega očekuje renoviranje ulice Srpskih vladara, ulice Ruđera Boškovića, to je ulica koja vodi ka selu Berelovac pored Pirocentrale Pirot, uređenje dvorišta zgrada iza U banke, uređenje dvorišta zgrada u omladinskih brigada, ali potrebno je renovirati i trotoare u ulici Takovskoj, u ulici Kozaračkoj. Razgovarali smo o mogućnosti da počnemo da radimo autobusku stanicu, to će sigurno biti u budžetu za 2025. godinu. Priprema se projekta dokumentacija za renoviranje parkinga od bolnice, za rekonstrukciju porodilišta. Imamo projektnu dokumentaciju, ali razmišljamo kako da dođemo do novca za rekonstrukciju zelene pijace. Druga faza obnove tvrđave preko prekogranične saradnje. Dakle, kao što vidite, imamo mnogo, mnogo toga što ćemo raditi. Uređenje fasade gimnazije preko projekta koji smo radili zajedno sa Evropskom unijom. Zbog toga i kažem da će građevinska sezona 2025. biti još i bogatija, iako je ova u meni sasvim bogata 2024.